Eto, dragi naši, kao što smo bili rekli sinoć da ćemo još jedan video snimiti, ne znam kaj. Moj mališa je bio kod bake dok ste vidjeli one video koje smo na gled snimali, a sad je naš mališa u kafu. Dakle, javi se, reci ja sam Ivan, ponosan sam na tatu i mamu. Ne se pogledam. A mi ćemo prezentirati ovu stvar. Ivane, sviđaš se da smo ovom slučajno nagazili? Nekome iz košare ispalo i došli lopovi i uzme. Džamborola. Da. Ne. E, onda sljedeće što smo kupili nekakve banane. Kažu da su na akciji banane. Ješćeš. Kupili smo jedan, moja supruga je rekla kruh da kupimo, pa smo kupili i kruh. E, pa da stalno ne vodimo brigu i ne znam šta. Salama, sendvič, cekin. Nemaju veće ljubavi, žao mi je. Dobro. Kupio bi ja i veću. Kupili smo još jednu salamu. Dobro, to je salamuru. Od pola kile, to je kila. Da, kila. E, naše zvijezde dana. Naša zvijezda dana je kava. Koja priča? Dakle. I drugu smo kupili. Eto. Šta drugo ljudi ti reći? To je to. Mališa je bio dobar sa mnom. Uživali smo, malo smo i... I, da, pala ti je. Pala ti je. Tvoja rola papira. Da, paši otvor. A? Ajde, otvor ti rolu papira. A dragi naši, evo, ovo je bilo jako kratko, ali slatko. Što drugo reći? Da. Da. Ebe, pa digni ga. Sklizuo je. Pa znam da je sklizuo. A mi se vidimo u idućem videu, ovo je jako slatko, ali kratko. Tapa! I to je... Tapa! Da. I to je to, evo. Da. A do tada pratite nas, šerajte nas i sve drugo. E!